gospodin Jovanoviću, dobar dan. Dobar dan. Ajde, onako domaćinski, dobrodošli u Pirot. Bolje vas našao. Ono što je jako bitno za nas Piroćance, ali ja bih rekao u širem smislu za Srbiju, da se konačno radi jedan film koji treba svetskoj javnosti da pokaže nešto što, o čemu se do sada govorilo na različite načine. Ovo je jedna sudbina, ja bih rekao, i jednog čoveka, ali i jednog naroda. Da, ono što želim od vas, najprije ili da vam na neki način kao čovek koji je rođen i živi u ovoj zemlji, da vam izrazim poštovanje što ste se odlučili da budete jedan od producenata. Mnogo znači jedan od razloga zašto ovaj film je došao u ovu fazu da se snima i da je već prešao neka polovina podrške mnogih ljudi poput vaše koje nama mnogo znači. Jer zaista je bilo puno teškoće od 7 godina radimo na ovom, bilo je puno prilike kada je čovjek morao da stane, da se zamisli, da pita da li da nastavi dalje itd. Ali su nas uvek usput mene, pola kampa i da ne nabrajam još nekoliko jako bliskih saradnika koji su od početka ovde sa nama. Podrška ljudi koji su nam evo, pričali te reči nas je uvek nekako davala dodatnu energiju da nastavimo dalje, da ne odustajemo. Znači, to što ste mi vi rekli je, eto, ja vama da se zahvalim jer mi to daje snagu da sutra nastavim da radimo film. Upravo tako. Pripremajući se i za ovaj razgovor, ali sveukupno da doživljavam ovaj film na način kako su ga doživjeli prvo, nažalost, ljudi da. Sa Kosova naši, a potom i svi vi koji radite jedno, ja bih rekao, svedočenje jedno o istoriji. Tako da, pročitao sam one stihove. Poema u Veselenčeru. I došao sam ovde uznemiren, iskreno da vam kažem. Da. Pa eto, ja sam kada se pročitao knjigu Veselina Dževetovića, na pola knjige već bio uznemiren i na pola knjige sam je već zatvorio, nisam mogao da čitam. I pogledao sam koricu knjige, vidio sam njegovo lice. Moj pokojni otac se zvao Veselin i to ime nije toliko često. I onda sam pomislio da se zove Veselin, da ćemo se lako dogovoriti. Tako nekako mi je blago izgledao, ali mi je bilo jako važno da ga ubedim da mi da prava za ekranizaciju knjige. I evo, hvala Bogu, na prvom susretu smo se već dogovorili. Ja sam ga čuo malo pre. Da. I mi ćemo, evo, posle razgovora imati preko Vajbera jedan intervju. Prosto sam mu rekao ono što sam izvukao iz duše, a 15 minuta pre toga sam pročitao one stihove. Tako je. Ja ih nosite svaki dan, rekao bih u sebi. Mi ćemo pokušati da, ne možemo, u svakom sekundu filma, u svakoj sceni, to i nije poenta jednog filma, ali mi ćemo pokušati i mislim da ćemo uspjeti da se u nekim ključnim scenama filma isto tako osjećate kada budete gledali film. I ako to uspemo, to je bio naš najveći zadatak, ali ovaj film radimo, evo kao što i ovde vidite, uz velike učešće američkih, škotskih, nemačkih, engleskih glumica, imamo američkog reditelja, englesku rediteljku druge ekipe i tako da, znači, i veliku broj domaće autorske ekipe. U scenografiju radi Aljoša Spajić, naš vrstni scenograf, direktor fotografije Radan Popović, i da ne nabrijem sad sa ostali imena, zaista imamo fantastičnu autorsku ekipu. I film snimamo na engleskom, film snimamo iz ugla Johana, onako kako bi on video ovaj naš, i tu porodicu, i stradanje te porodice, i kroz stradanje te porodice, stradanje našeg naroda. 99. 2000. Da. O tome će se čitati, o tome se zna dosta. S obzirom ste producent, ja ću vas pitati o onome što iz vašeg, da tako kažem, prostora. Mi sada stojimo, mi, srpski film, ljudi iz Srbije, stojimo rame uz rame sa produkcijama koje su na svetskom nivou. Yes. Pretpostavljam da vi nijednog trenutka niste sumnjali da ćemo biti pravi partner. No, ne, normalno, ne. Pa zato što, da vam kažem stvar, ja jako dugo radim sa američkim kompanijama, preko 30 godina. Ja njima ponavljam i oni mi poveruju, neki mi poveruju i dođe ovde.
da smo mi, što se tiče kinematografije, slični Amerikancima onoliko koliko smo slični u košarci. I onda su oni uvek, da, evo, kao što ste zadovoljni našim košarkašima, iz generacije u generaciju, dali su značajan doprinos američkoj kinematografiji. Ja verujem da uz jednu ozbiljniju saradnju, veću saradnju, veći broj američko-srpskih filmova, ovako kako mi radimo, znači ovo zaista koprodukcija i u finansijskom smislu, jer su sredstva obezbeđena i u Sjedinjenim Američkim Državama, i u Srbiji, i u autorskom smislu, i u glumačkom smislu. Jesmo mi Jokić za njih. Ovo je američko srpsko. I potpuno smo, kako da kažem, na istom nivou. Upravo to, jesmo Jokić za njih. Pa sad baš Jokić, da vam kažem. Nemo, da, metafora, da. No. Metafora. Da. Jokić je malo previsoka. Pa dobro, mi smo filmski. Ne, ali hoću da kažem, mi smo dostojni članovi prve petorke neke njihove. Bravo. Znači, naši najbolji filmski autori su kao naši košarkaši koji igraju u ozbiljnom NBA timu. Odlično, znači, mi imamo, evo da budem, a i Partizanovac sam, mi imamo Bogdanoviće, mi imamo dosta Bogdanoviće da im ponudimo. A Jokić je izuzetak. Nadam se da će neki naš rejtelj da dobije Oscara tako što će ovako krenuti u nekom Pirotu. Imamo da jednu mladu rejteljku koju izuzetno verujem, Milena Grujica zove, ona je već režirala igrani film u američkoj produkciji. Mislim da će u karijeri, vrlo je mlada, mislim da će u karijeri raditi puno filmova, ona bi mogla da bude naš Jokić. Šta se sad snima ovde trenutno? Ovde se snima, ovo je scena koja se dešava u Prištini, pripadnici KFOR-a, tu ispred zgrade u kojoj žive Srbi, stavili bojnicu u žitku, prepreke i čuvaju Srbe od svojih komšija Albanaca. Da, a deca se igraju napolju naša. A deca moraju da se igraju deca. Kad već pitam, kad smo u Pirotu sad pričam, u kojoj meri ste videli Pirot da će vam po svemu odgovoriti? Prvo da vam kažem. Kako ste videli to? Prvo, ima nekih stvari koje su, da kažem, kao što ove zgrade arhitektonski pripadaju od 1999. i nema greške, lakše ih je. Uradili smo imali dosta adaptacija takvih ili raznih klima i tako da je sve onoga čega nije bilo tada. Ali pod B bi bilo to da smo našli neka mesta i u Pirotu i u okolini koje odgovaraju. Međutim, ono što zaista izdvaja Pirot, što zaista izdvaja, to vam pričam, ne da ste Pirotčanac, od gradonačelnika, od gradske uprave, od Doma kulture, od Jovane, od vlasnika restorana, od običnih građana, mi ovde zaista osjećamo podršku. Mi smo u Beogradu jedan od mnogih filmova koji se snimaju. Tako. Jedan od stotine filmova koji se snimaju. Da. Podršku koju mi smo doživjeli u Boru nedavno ili koju imamo u Pirotu, u koju uporno dolazimo, je takva da bi svaki naredni film, ako uvek pravo da vam kaže, iz mesta iz Beograda snimio u Pirotu, ako ikako mogu. Šta kažu Amerikanci? Vau! Apsolutno su zadovoljni. Apsolutno. Oni su zadovoljni i Beogradom i Pirotom i Gorom. Oni su apsolutno zadovoljni zato što, kako kaže, većina njih dođe i kaže, Dragane, smem li da kažem da sam Amerikanac? Kaže, to neće nikome napadne. I kaže, ma jogre, nemoj, slobodno reći si Amerikanac. Slobodno se reći. Ili recimo imam Australijanca i kaže, Dragane, ja živim u LA-u, ali sam Australijanac. Ja bolje da pričam da sam Australijanac ovde. Ja gledam, nemoj zbog Đokovića, ono što ste ga pretiš da nastradaš zbog Đokovića, držali ste ga tamo u pritvoru, nego što ne ste imali pomoći. Ali vi im šaljete i tu poruku sad, ne broj ljudi. Sve, ma ne, oni, ne, ja, svi klanovi naše ekipe, svi ljudi koji rade sa njima, oni osete jedno takvo gostoprimstvo, to je ono što jeste najbolja strana našeg naroda. To je jedna od onih stvari koje mi stalno pričam, prvo da smo mi u filmu kao i košarkaši, drugo, rekao sam im da kad dođete u Srbiju možda i ne budete zadovoljni poslom, ali hranom, smeštajem, gostoprimstvom, ljudima, druženjem, bit ćete prezadovoljni. I svi odu prezadovoljni. I svi odu, verujte mi, ogromna većina njih naredu mi kaže, ogromna većina, jer imamo običaj da ispratim gostu, umjesto da ostanem u kancelariji, odem, nađem vreme pa ih ispratim naredu, kaže, Dragane, jedva čekam da se vratim u Srbiju ili molim te vrati me u Srbiju. Bravo. Ivana mi je rekla da danas stižete, vi ste malo večeras došli i odmah ste ovde na terenu. Da. Kako ste, ko je pronašao ove zgrade? Ko je napravio taj uvid u Pirot? To je ekipa scenografije. Da. Koja prvo po scenariju ide, mi smo se time godinama bavili, ali zaista godinama bavili, tu moram da pomenem Aljošu Spajića, Đileta i njihovu ekipu,
godinama smo tražili neke lokacije. A jeste tipovali Pirot? Znali ste gde idete ili je to bilo jedno od mogućnosti? Bio je jedan mogućnost. Recimo, Jovanovo imanje, mi smo imali Jovanovo imanje Srbima, Kosova i Metohije. Mi smo imali tri lokacije na potpuno različitim delovima Srbije, koje su izabrali moje kolege scenografije, i onda smo vodili Veselina Dželetovića da pogleda, da bude, da nam kaže da to liči, nije i red ili bio polkam s nama, on insistira da Veselin dođe i da pogleda sva imanja. Ako misli da to nije to, on ne bi snimao u dvorištu za koje Veselin kaže da izgleda drugačije. Tako da smo, i na kraju, od tri lokacije smo izabrali jednu u kojoj smo snimili to Jovano imanje. Isto tako i za ovu scenu. A to je tu, kod nas? Bilo gde, za svaku scenu smo morali da imamo bar po tri izvora i onda na kraju to svedete u jedan koji najbolji. A šta je sa Jovanom? Dve godine je rađen kast. Prvo je ovaj Paul Kampf jako dugo pregovarao, godinu i po dana, s jednom velikom filmskom zvezdom, ali se nisu se dogovorili. Iza toga je preko 50 glumaca, sa preko 50 glumaca imao castinge, koje organizovala Carla Hull, to je čuveni casting direktor. Ona je radila seriju Narcos, Amerika, Narcos, Meksiko, tako da je. Ona je vodila taj postupak i od njih 50-ak koji je izabrao Mike, koji je izabrao. Dinamika priča. Rekao mi da će on najbolje da dočara emociju tog čovjeka. Čekamo. Recite mi, ovo je naporno, trajeće 10-ak dana do 31. ste ovde. Imate sigurno 10-ak i više. Dosadit ćemo. Da, imate više lokacije. Danas imamo na tri lokacije. Ovo je prva, snimamo još dve. U domu u pozorištu? U kulture i u jednom kafiću. I obe lokacije su i dalje Priština. Samo su interijeri, pa kulture i kišeni. Ostavljam pravo da se vidimo još neki put tamo pri kraju. Uvijek. Da, evo, pozivam vas, mi smo u centru, dođete na kafu. Pozvani ste. Mnogo vam hvala. Hvala i vama. Svako dobro, prijatno. Hvala na podršci.